fazer o preto. Ja nie som majster, stále majster si tu. Vôčovica. Držka za nás, no? No. Da. A tu še vreba. Tu še mi će za druge, da nas koma jak 5 dana i čekamo. Onda možemo postavimo pri komadu. Dobro. Ništa bez komunalac. Ništa, brate. Ajde! A vaš ime samo kako već?